Smatram da je i razgovor sa pedijatrom veoma bitan u tim situacijama, jer ja lično verujem svom pedijatru, što bi neko nagovarao da se vakciniše, da to nije nešto dobro za dete. Tako da ja verujem mom pedijatru i najviše zbog toga sam i odlučila da dete vakcinišem na vreme uvek. U pedijatriji je mnogo važno poverenje. To je možda temelj čitave pedijatrije. Da vodite dete kod pedijatra kome verujete, kod koga, znači, potpuno imate slobodu da pitate i da rešite sve nedoumice u vezi vašeg deteta. Sam pregled pedijatrijski ja smatram svečanim činom, pogotovo pregled koji je vezan za vakcinaciju. Jasna poruka od svakog pedijatra treba da stoji da je vakcinacija sigurna za bebe, da nemaju razloga da se brinu za bilo šta što će da se desi. Mi smo uvek tu da se posavetujemo i da se otklone svaka sumnja i svaki strah u vezi vakcinacije. Bilo je mnogo obolele dece, bile su prisutne i komplikacije, bilo je dosta upala pluća, dosta otitisa, upala ušiju, bilo je čak i encefalitisa. Uvek im kažem da je vrlo važno da budu pravovremeno vakcinisani. Jer zašto bismo izlagali dete nekom riziku ako to nije potrebno? Zašto bismo čekali da primimo vakcinu kasnije, kad dete kreće recimo u kolektiv, izlaže se virusima i može da se razboli? Ključ je pre svega strpljenje. Razgovarati, pažljivo saslušati roditelje, neka oni iznesu sve svoje brige, predrasude, vi im pažljivo objasnite i naravno kao neko ko je tu s njima decenijama, jednostavno oni imaju poverenja. Zavod za javno zdravlje Novi Pazar je tokom 2024. godine uz podršku UNICEF-a pokrenuo projekat unapređenje rutinske imunizacije dece, a u saradnji sa akterima kao što su Dom zdravlja Novi Pazar i još 186 ključnih aktera u zajednici iz preko 20 institucija. S ciljem da povećamo, odnosno unapredimo mere prevencije i povećamo stopu imunizacije dece MMR vakcinom protiv morbila, odnosno malih boginja, rubeole i zauški.